jedna od onih večeri za koje možemo da kažemo da se događaju onako jednom ili možda par puta u životu. Ponosan sam, srećan, emocije, sve mi je pomešano nekako jer prosto organizovati ovakav jedan događaj i da se na takvom događaju postavi novi svetski rekord, da sve svetske agencije to danas prenesu, jednu tako lepu vest iz Beograda i Srbije, puno rekorda naših mladih takmičara, normi za svetsko prvenstvo. Lično doživeo sam da mi se obori rekord star 30 godina na 400 metara za jednu stotinku. Dečko kojeg sam stvarno verovao i puno pomagao. Evo, večeras je u ovakvom ambijentu uspeo da prevaziđe sebe i da obori jedan rekord tako dugo star sa kojim sam ja bio šampion Evrope pre 30 godina. I naravno, sve ovo što vidite iza mene, ovu lepotu i ovaj sjaj koji će danas u direktnom prenosu otići širom sveta, ne bi bio moguć da nema naših sponzora i naših prijatelja. Jedan od njih je svakako Savo osiguranje, koji nas prati već nekoliko godina, sa kojim smo potpisali novi dvogodišnji ugovor i tu sam izuzetno srećan jer prave vrednosti se prepoznaju i prave kompanije prepoznaju prave vrednosti. Drago mi je što su uložili u Srpski atletski savez, u srpsku atletiku i verujem da ćemo dugo još sarađivati.